Dobro, gospodine, izvolite. Da? Da, najbolje bi bilo znači da se plati u toku ove sedmice bar jedan račun. Ja, eto to. Tako da znači jedan od ova dva na iznos od 58, samo gospodine Ibrahim Ja, sve, plati. eto to. Dobro, to je to. Znači, ja sam bio kod vaše kolegice i ona je rekla od 8. do 10. Međutim, 9. je petak, a čim plata bude, eto to. Znači, ja sad nemam novca, ono piše tamo u roku 48 sati, sve. Ja sam bio, ona je rekla, od 8. do 10. 9. je petak, a 12. je ponedeljak, znači 9. ili 12. juna, sve. Da, ali ja bih zamolio gospodina ako budete u mogućnosti da vi to prije uplatite jer bi moglo doći do isključenja. Znači, tokom ove, to jest krajem ove sedmice nam se fakturiše treći račun i onda u sljedeće sedmice idu isključenja. Gospodine, samo bi zamolio, znači, kao što je kolegica rekla, da se to ispoštuje ako ste u mogućnosti, da ne bi došlo do isključenja. Da ne bi došlo do isključenja, jeste sve. Eto, ja vas molim još jednom, sve. Redu, redu. Prijatno, hvala, oprostite. Nema na čemu, gospodine. Eto, tako, sve. Lako, noć, ugodno već, prijatno. Prijatno, sve.